Pratite jutarnji program Radio Televizije Vranje. Kao što smo najavili, sa nama je gost u studiju, zastupnik Udruženja književnika Vranja, gospodin Žikica Dimitrijević. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala vam lepo. Ono što je, da kažemo sad, usled svih okolnosti koje su nastupile, nekako je i ta kulturna scena malo zastala, ali verujem da u okviru svojih udruženja sigurno razgovarate, radite, naravno pisana reč, to nikad ne staje, samo je potrebna inspiracija i eto, nama novih izdanja. Da, i slobodnog vremena kao što je bilo, naravno, ovim teškim slučajem, jer se desila ova pandemija, nekako u društvenom životu bi rekli neki zastoj. Zastoj je ne u pisanju, ali uopšte u prezentaciji, jasno, prezentaciji, nastupima, ali za pisce moram da kažem da je idealno. Čitanje, druženje, malo pre sam spomenuo druženje sa porodicom, zašto ne, to je sve kultura u širem smislu, vaspitanje, svi na okupu, pa mislim da se nekako i manje, baš sam na televiziji kod vas, hvala vam na pozivu, i manje i gledala televizija, bar ono što kaže, družili smo se, više primat preuzimaju društvene mreže, naravno to je skup informacija koji nije uvek proveren i nije tačan, ali eto, druženje sa porodicom, nekako u kući, smo se svi još više zdušili, a za pisci idealno da se čita, da se piše, da se obnavlja, a udruženje je bilo na vezi, što kaže svi članovi, koliko smo mogli po tim društvenim mrežama, jer se nije izlazilo, a verujem da su svi negde radili, pisali. I ko zna, možda im je upravo ova situacija donela i neku inspiraciju za nešto, neku drugačiju temu. Pa jeste, za drugačiju temu, mada sam ja pristalica da mora da ima neke vremenske distance oko pisanja. Mislim, eto, kad sam već ovde, dozvolite mi da uopšte na kulturu da se osvrnem u širem smislu, nekako sam se, nadam se da će ona na ljude ova pandemija ili ovo da utiče, da budu malo svesniji, razumniji, ponašanje na ulici, ponašanje u školi kod dece kad se vrate, to uopšte kultura u širem smislu, što kaže ono, gde ćemo da bacimo đubre u reku, a odakle ćemo da pijemo vodu opet iz reke, da to malo primimo k znanju da je priroda nešto što moramo najviše da čuvamo i da je očuvamo. Evo da spomenem, ja imam terasu na kući gore i primetio sam, čak i svi mi izlazili da gledamo ptice koje su se vratile. Dugo nisu bile lastavice tu, pa se sad jedno jato lastavica vratilo, imamo golubove koji su tu, ja sam u centru kod suda, pa su leteli, imamo dve štiglice koje su nas budile svako jutro i koje pevaju, pa čak i jednog detlića koji kuca u banderu. Priroda je oživela zato što smo smanjili svoje aktivnosti. Pa jeste, automobili su manje išli, nekako ljudi su, to je nešto lepo, eto, to je ta inspiracija koja čoveku daje elana za život i za stvaralaštvo u piscima. Naravno. Pa, s obzirom da je, da kažemo, ti neki kontakti su bili smanjeni, ali naravno, verovatno je i planovi onoga što ste zaplanirali za ovu godinu, sigurno su morali da budu revidirani. Da, pa evo da se, jeste, da se vratimo sad na to. Planovi udruženja koje, moram da kažem se, evo već dve godine, dve i po, bavi izdavaštvom, je imalo u planu i apliciralo kod grada i prošlo sa 4 projekta. Međutim, evo, najnovije vesti kažu da će svi projekti linearno biti umanjeni za 20%, što naravno neće nas kao udruženje, da kažem, da spreči u objavljivanju knjige. Mi sigurno ćemo, kao što smo vodili računa o kvalitetu, nastaviti sa tim svojim aktivnostima da te knjige objavimo. Da li će to biti na uštrb tiraža, da li će biti na uštrb broja stranica, što, eto, nije nekako, nisam pristalica. Ili kvaliteta možda štampe? Pa i kvalitet štampe je veoma bitan, jer dodir knjige je prvo vizuelno, ali eto, potrudit ćemo se da se uklopimo u sve to, iako je budžet umanjen. Mislim da neće biti nekih promena osim, da kažem, u tiražu. Mi smo ove godine
planirali, nadam se da ćemo to i da ostvarimo, 4-5 naime knjiga za objavu. Mogu i reći koje su knjige. Izvolite. Potpisali smo i ugovore sa gradom. Imamo i jednu aplikaciju u Ministarstvu kulture koju čekamo. Nadam se, bio sam na vezi sa ministarstvom, da će negde od 5. do 7. juna komisija već objaviti odluku o dodeli sredstava za prijave i aplikacije koje su došle. Tako i tu se nadamo, ali da se vratim na naše aplikacije gde nam je grad naravno izašao susret po prijavama našim i mnogim drugim udruženjima, ali video sam da smo samo mi aplicirali za knjige i za objavu kao izdavač. To će biti knjige, počet ću sa dramom u ediciji Drama, Ludi Ljuba, Srbeja Ritonovića i vašeg i naše kolege i glumca Dabome, kustosa muzeja Bora Stankovića. To je njegovo delo koje nije objavljeno i nije igrano. Mislim da se priprema i pozorišna predstava. A evo i mi ćemo objaviti dramu Ludi Ljuba. Tu sam na vezi sa time da to napravimo prelom, da preuzmemo i neke recenzije o tome, tako. Druga knjiga koja će biti objavljena je u ediciji Poezija. To su naše one prvine, prva knjiga poezije. Branka Marković će sad izaći sa svojim autorskim delom. Profesorka srpskog jezika i književnosti. Jeste, profesorka, da pome, veoma zrele i dobre pesme. Zvaće se Fama Volat, naravno imaju latinski naziv, zašto i kako vidjet ćemo i vidjet ćete. Treće će biti, govorimo o radnim naslovima, mislim da neće... Da, naravno, skloni su naravno i promeni, ali... Jeste, skloni su promeni, ali mislim da neće biti nekih u naslovima, mada je moguće. Deca u magli, doktora Krleta ili Srđana Tomića, roman, u ediciji Oblik, veoma dobar, Krle uvek inspirativan, uvek dobar za saradnju, dobar pisac, prozin. Više struko je talentovan, i muzičar i pisac, a naravno lekar pre svega. Da, pre svega lekar, ali mislim da taj njegov talenat koji je stvarno i za muziku, a i za pisanje veoma, tako da očekujemo od njega da završi taj svoj roman Deca u magli. Biću malo neskroman, zajedno smo taj naslov pronašli, vidjet ćemo. Tu je on nešto i radio, pisao ranije o odbrani grada 1915. ali sad će to biti u nekom proširenom i boljem. Dakle, to je tema. Jeste, to je tema i tako. I četvrta knjiga, koja je naime i prelomljena, već samo čeka da se izvrši korektura i da uđe u štampu, to je Veselinka Stojković, profesorica književnosti, 1001 iskrica, to je haiku poezija. Moram da priznam da smo se eto upustili u to i meni se to veoma dopalo i nadam se da ćemo objaviti. Veselinku znamo, da bome, haiku prvi put nešto što će u Vranju biti objavljeno. Kratko, ali efektno. Jeste, i mislim da će to popuniti našu kulturnu književnu scenu i da će nekako oplemeniti, doprineti samo razvoju uopšte i prikazivanju da udruženje ne stoji. To je bio jedan zastoj, ova pandemija ili ova 2-3 meseca i da smo eto radili. Koliko je vas okupljeno u Udruženju književnika Vranja? Udruženje ima 15-20 u stvari članova. Mi smo nekako po statutu okupljamo članove. Naši članovi su sa juga Srbije, ne samo iz Vranja, kao i Kosovskog Pomoravlja, da bome. Ja kažem, uvek mi smo nekako prisvojili i Blagoju Savića, koji ovde već živi 20 godina. Pa možemo ga smatrati našim Vranjancima, ali je sa područja Kosova i Metohije, naravno. Da bome, tu su Radoslav Stojanović iz Niša,
tu su Dragan Miljković iz Surdulice, Branko Branislav Marković Han, sve znamo te stvaroce, mi su stvari svi znamo, poznamo, svi imaju objavljenu po jednu, dve knjige, pa i više, svi su predani poslu pisanju i književnosti, tako da... možemo se mi proširavati, naravno ova naša... A upravo to bi bilo pitanje, kako neko postaje član udruženja književnika vašeg? Pa svako udruženje mora da ima statut, tako i mi imamo statut, mi smo nastali negde 2009. godine, ne negde, već 2009. godine, grupa entuzijasta je se okupila u pozorištu, formirala udruženje, posle početnih nekih aktivnosti malo smo imali neki prekid, promenili smo članstvo, neki su otišli od nas dobrovoljno, napustili, ostali smo to koje, ja sam ostao, Blago je još, Veselinka, još imamo tu naš Mile Kostić, Dubnica da bome, i mi smo taj, ovaj što kaže, srž toga, koji oko sebe okuplja i ove mlade ljude, tako smo napravili ovu ediciju prvine za objavljivanje prve knjige pesama, gde je urednik Blagoje Savić, moja malenkost koja sarađuje sa time, i mislim da smo o tome i uspeli, objavili smo dve knjige, Miroslava Manasijevića tu, Vukovi u nama, da bome, i Anu Mitić-Stošić, da miris i raja, zreli pesnici, oni jeste da su objavili po tada prvu knjigu, ali su već zreli sa jednom dozom, već zakoračili u književnosti, u pisanje, a pitali ste me kako se postaje član, postaje se član po statutu, mora neko da ima objavljenu jednu knjigu ili dve po preporuci upravnog odbora ili člana nekog od upravnog odbora. Da li može neko da dođe sa svojim zapisima, bez obzira da li se radi o pesmi ili nekoj drugoj književnoj formi, i da nakon toga što vi to ocenite, da pomognete u objavljivanju? Može, kako ne, može uvek. Ja to ne radim sam. Tu smo mi, znate kako, mi se svi znamo i začas stupimo u kontakt, šta je, kako je, gde smo. Tako smo objavili knjigu Boška Stamenkovića Odroni duše. Ja sam čoveka znao iz viđenja, preporučili su, znao se sa Miletom, sa Blagojem, daj Žiko da vidimo to. Tako da mi uvek sarađujemo, svi gledamo materijal, svi razgovaramo o tom novom članu, ocenjujemo o kvalitetu, a moram da priznam da imamo i saradnike sa strane po ugovoru, po pristupu, za recenzije, za saradnju, tako smo imali urednika sad u prošloj knjizi Blagoje Savića, Dva vazduha, urednik je bio Duško Novaković. Znači, urednik te knjige, jasno. Eminentni kritičar i književnoj kritičar. I urednik dugogodišnji raznih listova književnosti. Zatim, a bio je recenzent kod Miroslava Manasijevića u knjizi 30.000 odbeglih Japanaca. Tako da, eto, i to je saradnja koju smo ostvarili tu u Nišu. Imamo saradnike i uvek članove sa kojima možemo. To je Radoslav Stojanović, to je Violeta Jović, Vlasta Cenić, ja sa njima sarađujem, i ne samo ja, onda imamo Blagoje Savića koji je ujedno i član Društva književnika Kosova i Metohije iz Kosovske Mitrovice, gde je predsednik njihov Novica Sovrlić, tako da je jedna široka saradnja. Moramo da kažemo da su sve to književnici sa brojnim značajnim društvenim nagradama, književnim nagradama. Jeste, književnim nagradama, dokazani pesnici, pisci, tako da ta saradnja uvek ne može da promakne ništa u kvalitetu. Moram da priznam da smo imali ponude koje nisu bile, ali mi uvek, možda tog nivoa i kvaliteta da se objavi knjiga, ali mi smo uvek spremni da nekome, neko od nas, ili da pošaljemo materijal negde, napiše, kaže svoju reč, u kom smeru da se ide, šta da se pročita. Mora mnogo da se čita, mora mnogo da se opaža, mora mnogo da se
zapisuje. Jednostavno, pisanje je, što kažu, i sama knjiga jedno savršenstvo, gde nemate ništa da dodate, ništa da oduzmete. Ne sme se tek tako ući u objavljivanju knjige. Svedoci smo da su nazad i mnogi oglasili sa, recimo, po jednom knjigom, pa su se i pogubili negde i više ih i nema. Zašto? Možda se nisu našli, možda nisu imali usmerenja. A dobro, mladi ljudi se već i opredele na druge fakultete i bave se i nečim drugim. Ono što pomenuli ste sve vaše kolege iz udruženja, ali sebe i skromnosti ste ostavili za kraj, niste pomenuli, sigurno je da radite i vi na nečem novom. Pa radim, ja kažem u što sam napisao 7 priča, malo sam, što kaže, batalio poeziju, ja sam inače uvek volim da kažem pesnik za decu i mlade, ali sam se dao na pisanje nekih priča, priprema. Vi ste Knjiga Carske igre zaista je jako, moram neskromno i da kažem da ja ocenjujem vas, ali izuzetno dobre priče. Pa eto, ja nisam vršio i imao promociju te knjige. Mi smo, možda ima nas nekoliko koji smo došli do tih primjeraka. Jeste i mene to što vi kažete i uopšte taj odziv knjige i potražnja za njom ponukala da ja eto malo više se bavim sa prozom i pišem, kako da ne. U pripremi je možda, ne znam na kom, u kom periodu, i možda neki roman, priče uvek, a i pesme za decu, naravno, uvek ja imam novu knjigu pesama za decu. Nekako se nadam da ću možda sve te moje pesme negde odabrati za decu i neke nove dodati, napraviti jedan izbor tih pesama za decu i mlade. Pa evo da se pohvalim, prepevana je jedna pesma na makedonskom jeziku, Filip Dimkovski je prepevao, pa smo to u ovoj izolaciji dobio kao vest, bilo mi je drago, ušla u jednu knjigu koja je u elektronskom obliku u Makedoniji. I naravno, gde sam još onaj što se tiče mene, a jeste, učestvovao na beogradskom čitaču, beogradski čitač, gde sam čitao jednu svoju pesmu i govorio, to su pokrenuli u Beogradu čitanje u maju spomenik beogradskom čitaču i ova jedna opšta mreža koja je angažovana na tome da mnogi pesnici govore svoje stihove, mogu da govore i tuđe stihove. Eno, ja sam baš pre neki dan to gledao na YouTube-u, googlao, što kaže, tu su učestvovali Rade Šerbedžija, Leontina, Mirena Bobić-Mojsilović, mnogi drugi pesnici iz provincije, ne volim tu reč, ali među njima... Da, provincija je više u glavi. Jeste. Eto, i moja malenkost, tu je baš Gordana Vlajić i ostali, dosta njih koji su tamo u Beogradu, u parku pored čitača, čitali svoje pesme, a i na tim društvenim mrežama. I naravno, tu moram da spomenem da nekako ta društvena mreža preuzima primat. Pogotovo sada u uslovima izolacije i tekako značajna. Jeste, što kaže ovaj profesor, kako beše Crnobranja, ali tako, baš sam slušao na jednom gostovanju, kaže, morat će televizije i društvene mreže da prave neki spoj, jer će to biti neka budućnost pogleda u svet. Jer moramo da priznamo da televizija malo gubi. Možda malo gubi primat. Jeste primat, a da društvene mreže, naravno ne sve u njima, preuzima tu. To zavisi naravno i od strukture onih koji to prate. Čini se da mlađi, pogotovo taj mlađi svet, više preko društvenih mreža saznaje i čita možda u knjigi u elektronskom obliku i tako dalje. I sigurno je da sve ovo što pripremate, da je usmereno i na to da mlađe generacije pogotovo više čitaju.
Pa je, da bome, što, da se vratim onoj floskuli, knjiga je najbolji drug, evo sad se to pokazuje. Prvi Bensedini ili su bile knjige? Upravo knjige. Bile su knjige, čovjek nađe svoje smirenje, poistoveti se sa likovima, pročita. Mora si podosta pročitati da bi si odabralo kasnije i znalo šta i po naslovu i po izgledu formi i po piscu šta da se čita. Kada se uzme jedan pisac, da se ja moram da priznam, evo sad sam bio, dugo nisam osim ono što kaže za lektiru čitali Dobricu Ćosića, pa sam sad uzeo u ovom periodu da čitam i moram da priznam da sam iznenađen, što kaže, i oduševljen pisanjem toga, vratio se malo na Gogolja, na priče i čitao knjige koje sam dobio ili uzeo na sajmu, iznenađen pisanjem u Pirotu Nataše Panić, Violete Jović iz Niša, njenu prozu, svi je znamo kao pesnikinju za decu, da. Međutim njena proza, moram da priznam da smo oduševljeni, i ja i moja supruga, njene dume za svaki dan koji su pisane na dijalektu su izuzetno dobre, a i proza, čitali smo jednu knjigu, zove se Bivalvija, ona je to poklonila mojoj supruzi, ali sam čitao i ja, nije samo za žene, već jedna fina lirski doterana proza. Tako da, da ponovim i na lokalu, ne volim opet i taj izraz lokalnih pisaca, lokalnih pesnika, od Niša na dole imamo izvrsne pisce i moram sad da se vratim i onom ministarstvu što smo konkurisali, imamo jedan, čekamo odgovor na tu aplikaciju gde bi se upustili da objavimo priče s juga. Ko je autor? Pa autori će biti 30-ak, a priređivač će biti priređivači Žikica Dimitrijević ili ja i Ljubica Džonov, vaša urednica. Jeste. Vidjet ćemo da li ćemo prvo proći sa tom aplikacijom, ako budemo prošli, bit će 30-ak autora, zavisi od para. Da li se radi o prozi? Jeste, o prozi, o pričama, gde nije zadato da to budu na dijalektu, mogu biti i na književnom jeziku. Čak smo i odredili uređivački odbor, nismo samo mi ćemo to tehnički da uradimo, priredimo knjigu. Uređivački odbor Radoslav Stojanović, Blagoje Savić, Vlasta Cenić, Žikica Dimitrijević i Danilo Kocić iz Niša i Ljubica Džonov. Znači, šestoro nas koje će recimo svako po pet pisaca da obezbedi ili sa juga od Pirota na dole i pokušat ćemo da objavimo svakome po jednu priču, pa ćemo vidjeti kako će to. I naravno sad se nadamo da sve to prezentujemo. Da li će upravo imati... To je pitanje, znamo da vanredne mere jesu i dalje na snazi, ali da nema većeg okupljanja, međutim postoje naravno načini da se sve to prezentuje široj javnosti. Pa jeste, evo vaša televizija da. Koja nam uvek izlazi u susret, a i vi koji se setite nas da radimo, pa vidjet ćemo, možda će sve to i da popusti, imat ćemo sigurno prezentacije, možda u tom manjem obimu sakupljanja ljudi, ali kad budu ali knjige... moramo da priznamo da nam nedostaju književne večeri. Jeste. Zaista pa nam nedostaju, tu se čuje pametna, živa reč, zatim raznih umetnika, ljudi, kao što nam nedostaje pozorište, kao što nam nedostaje taj kontakt i ta izložbe i mnogo što drugo. Emocije i sve to. Mislim da će sve da se vrati u normalu, kao što mada vidimo da je kultura uvek na udaru, što kaže, kada se reže i kada se seče, ali u kulturi mora da postoji mnogo entuzijazma, a ima malo para. I sad, da li ima para ili nema, pisac piše. Piše bez onaj obzira. Onaj ko stane i ne piše, da li se ne slagao sa nečim što nema para ili se ne slaže sa vlašću ili se ne slaže sa trenutnim stanjem, za mene moram da priznam, ajde da ne upotrebim neku reč drugu, ali intelektualac mora uvek da dela i o svemu da ima stav. Onaj intelektualac takozvani koji nema stav o nečemu, pa i
ne spada u tu grupu. Nadam se da ćemo imati promocije, bar nešto skromno, a onda kad počnu škole od septembra, ja sam uvek tu da sa decom sarađujem, to mi nekako prvo da elana i snage da gostujem u školama. Da, taj neposredni kontakt sa decom je nezamenljiv. Jeste, ja volim prvo da počnem uvek od moje osnovne škole, Dositej Obradović, a oni me tamo svi znaju i deca se okupe, tako da je saradnja obostrana, tamo sam i domaćin i gost. Da, znamo, i u drugim školama deca vas znaju i dečije pesnike iz vašeg udruženja, tako da znamo da ste uvek radoviđeni gosti i da veoma lepo reaguju na sve ono što radite. Pa jeste, meni je drago, to je najbolja reakcija kad imate sa suprotne strane da li se nešto dopada deci. Ja uvek kažem, deco, ako nema aplauza, dajte malo, pokrenimo se, ja ću da se zastidim, da se ovo... I raskravi se atmosfera i deca su, kod dece nema prevare, zato su pisanje za decu... Možda i najteže. Pa jeste najteže, mada je roman princ ili da kažem kralj duševnosti, ali pisanje za decu je... Eto, bio je gosti Nedeljko Popadić, tu su bili nedavno i Rašumović je bio ovde, mislim kad je Ciga predavao svoju u biblioteci, Dragan Minčić naš kad je predavao svoje donaciju u biblioteci, tako da smo se tu malo sreli, družili. Trebaju deca da budu u toku sa svim što se dešava. I moram da napomenem da ne piše se samo u centru države, da se piše na sve strane, u svim gradovima, da ima mnogo stvaraoca, da ima dobrih pisaca, dobrih pesnika, a ovi mladi moraju da se nekako prilagode da više čitaju. Mada čovek nikad ne zna, i ja sam relativno kasno objavio svoju prvu knjigu, pa kad sam objavio tu prvu knjigu, toliko je radosti i sreće bilo, uopšte kod mene ili kod porodice, a evo sad je već 6-7 knjiga i to tako vreme ide, i kada to od jednog hobija ili nečeg što se malo zanimate postane i profesija, baš u onom smislu što kaže, ne možete da živite od toga, baš od književnosti je teško. Veoma je mali broj ljudi koji može da živi od tog posla. Da bome, ali mi svi što kaže, nadamo se da će nas bar negde pozvati pa da bar prezentujemo ono što pišemo, jer džaba pisanja ako to ne prezentuje. Ako se to ne prepozna. Iako evo ovako ne gostujete negde i kažete šta imate i čime se bavite. Pa hvala vam što ste došli i što ste nam eto prezentovali šta je ono što radite i šta možemo da očekujemo, i naravno da se nadamo da će što skorije početi i te književne večeri da bismo mogli eto sa pisima da i znači u toj razmeni žive reči da se upoznamo i sa onim što stvara i što rade. Pa ja se nadam tome, ali već krojimo planove i za sledeću godinu. Ova godina je prošla, nadamo se da ćemo ovo da izguramo. Znajući da će budžeti morati da se zatvore sa 31. decembrom, znači morat ćemo brzo da radimo. To je informacija i iz ministarstva, da neće biti produženja rokova zbog ovoga, znači finansijski, morat će svi planovi i sve koji projekti da se realizuju. Ali već razmišljamo i o sledećoj godini. Za ono što ne budemo završili ove godine, konkurisat ćemo sledeće i naći ćemo i nove neke projekte. Puno uspeha, i do sada ste pokazali da zaista imate i šta da ponudite i čitalačkoj publici, i verujem da će vam se pridružiti i mnogi novi mladi pisci, jer naravno na mladima sve ostaje, ali su tu i ovi stari da ih usmere i da pomognu. Jeste, hvala vama što ste nas pozvali, mi smo uvek spremni da se odazovemo, da sarađujemo, pa eto, vidimo se na jesen kad imamo... I na nekoj književnoj večeri, nadamo se. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, ostanite sa nama u jutarnjem programu Radio Televizije Vranje, uskoro informacije o epidemiološkoj situaciji u gradu i okrugu.